Da li ste otišli u onaj čuveni šoping u Milano i da li ste putovali uopšte? Nisam vakcinisan. Nisam vakcinisan, nisam bio šo. A da li ste išli u neke druge zemlje, gradove? Pa nisam, prvo ti kažem, zato što je svuda bilo zahtevano testiranje, vakcinisanje jedno vreme i tako dalje. Tako da ono preko leta išao sam po regionu. Znači bio sam do Crne Gore leto, bio sam do, već dobro, ne znam da li Bosna i Hercegovina strana zemlja, znaš, ono, Makedonija. I to sam putovao naokolo, ali najviše sam putao po Srbiji, brate, Srbija. Mnogo lepa zemlja, ima svašta se vidi, znaš, ovoga. Koje top destinacije u Srbiji preporučujete? Ja sam se iznenadio, ja prilično dobro poznajem Srbiju, jer sam radio, ja ne znam više da li ima grada u Srbiji, da nisam radio tokom ovih godina. Skoro da nema grada, pa sam se iznenadio, baš ima neverovatnih mesta u Srbiji. Baš neverovatnih mesta. Znaš, ja sam bio sad recimo dva puta na Oplencu prošle godine, koji sam bio 200 puta, ali nekako... Sad ovaj put sam sreo tu ženu koja tamo radi u toj zadužbini, pa me ona provela i ispričala mi nešto što ja isto nisam znao. Jer mi ne znamo šta imamo u zemlji. Znaš, ja sam pre tri godine, pre korone, sam dovodio neke moje prijatelje iz Hrvatske, profesore, i vodio ih na Oplenac, oni su bili potpuno fascinirani. Kažu, ovo je svetska atrakcija. To jeste svetska atrakcija, ali mi nekako kao narod ne znamo da plasiramo to, nemamo dobar pristup i ta turistička organizacija, one uvijek jedno te isto prikazuju. Znaš, manastiri su fascinantni, ali ne znam koliko su interesantni za Engleza, Amerikanca, Kineza. Mislim, koliko često mi kad putujemo idemo u neke, ne znam, manastire, crkve, ili tako. Mislim, uđeš, ono, pogledaš, aj dobro, ovo kao, ne znam, ove čuvene katedrale, ali generalno mi imamo puno mjesta. Pa evo, recimo, na primjer, odavde 500 metara koliko ispod Tašmajdana je pećina, ili tako beš? Mislim, fascinantna pećina, mislim, znaš. Tako. Kažu, 38.000 tona su izvukli raznog šuta i tako dalje. Tu su Nemci, tu je bilo, kako se zove, štab generala Lera u toku rata, mislim, dole. Ne znam koliko ljudi znaju. Odmah tu je izvor, izvorske vode, izvanrednog kvaliteta. Mi imamo svašta, evo, taj rimski bunar je zatvoren, mislim. Vinča, koja je najstariji grad u Evropi, jel tako, mislim, je zatvoren, mislim, ne može da se priviri. Nemamo taj neki odnos prema svojoj kulturi, znaš, ovoga. A imamo šta da ponudimo ljudima. Pa si prvo pismo, najstarije pismo na svetu, mislim, ili bar u Evropi. Mislim, vinčansko pismo, znaš. Mi malo tako, znaš, onoga. Pa dobro, kao i svi ti mali narodi koji nemaju baš prilike, znaš. Mi bi hteli da se takmičimo sa zapadnjacima onome u čemu su oni 100 puta bolji od nas. Mislim, znaš, ja sam dovodio razne ljude, mislim, ti ako putuješ po svetu, kad vidiš kako izgledaju ti neki hoteli fantastični, mislim, ne znam, stakla sa liftom u sredini, džakuzi, mislim, na sred sobe i tako dalje. Šta će ga fascinirati sa luksuznom sobom? Ali možda ga fascinira sa brnarom ili tom zemunicom na rudniku. To će pre da ga fascinira. Ja se uvijek sećam, ja sam bio sam neki par godina u Nemačkoj, sam radio i živeo. I onda jedan dan ovaj moj prijatelj Nemac kao idemo na jedno mesto, kao vidjet ćeš, to je kao vrh mesto, mislim i tako. To je bio onaj period 80 neke godine kad su Nemačka bila stvarno raj na zemlji. Oni su tad bili jako bogati. I mi odemo u Kelnu na restoran, mađarski restoran koji je bio u podrumu jednome. Sa nekim stepenicama, jedan mal kičmu nisam polomio, znači različitim stepenicama koje se klate. Dođeš dole, oni ti daje jedan plehani tanjir ulubljen, sav jednu kašiku i jedna krupna, da ne kažem, debela žena iz neke, onako, ono, ogromne nekoga, onoga, vadi onaj kulaš i tresne ti, ono, isprskate skroz. I njima je to bilo interesantno. Njima nije bilo interesantno da ih ti odvedeš u restoran sa francuskom kuhinom, to znaju. To je bilo moje sljedeće pitanje. Domaća hrana, da li je kao doktor preporučujete domaća hrana i domaća rakija? I u kojoj meri? Pa vidi, ja sam pristalica te teorije da treba jesti ono što raste oko nas. Zato što naš organizam je, mislim, te biljke koje rastu oko nas su jeli naši preci, hiljadama godina. Mi sad znamo da smo, eto, kažem, bar 7-8 hiljada godina žive naši preci ovde. Mi smo se prilagodili na tu vrstu hrane, znaš. I to treba da bude naša osnovna ishrana. Ja sam vrlo radoznao čovjek i volim da probam sve i svašta i volim da kuvam i tako dalje, ali osnova treba da bude naša hrana. Ali ono što je problem s našom hranom, naša hrana je predviđena za teške fizičke radove. Jer naši preci su bili siromašni i puno su fizički radili. A mi jedemo našu tešku hranu domaću, a ništa nemamo fizičku aktivnost. I onda u stvari, kaže, naša hrana je teška i gojimo se. Nije to u pitanju, nego ne trošimo se. Znači, ti kad uneseš puno kalorija, a drugo, zimi i treba da bude puno kalorija, zato što se puno troši na zagrevanje tela, kad su niske temperature. Što se tiče rakijice,
Rakica ujutru, čaša vina uveče, fantastična stvar. To se sad zna. Za kardiovaskularni sistem, za vino je za koncentraciju, recimo. Zvanične preporuke su, recimo, engleskog udruženja neurologa da jedna čaša vina, 2 dl vina uveče. Ja malo preteram ponekad, malo bude više od 2 dl. A šta je sa onima koji preteraju malo? Alkohol je u malim količinama stimulans, u velikim količinama depresijev. Prema tome, jedna, dve čašice rakije, super. Treća, četvrta, peta, katastrofa. Mislim, to do duše sa svim namirnicama. Znači, mi kažemo, ne treba unositi šećer, ali mozak i srce rade samo na šećer. Znači, moraš doneseš nešto malo šećera, ali ne mnogo šećera. Kad uzmeš mnogo šećera, onda je šteta. Masno je opasno, nije masno, je neophodno. Znači, holesterol je osnovna materija od koje stvaraju se hormoni. Zdrave masti. Zdrave masti, fizička aktivnost. Tako. Ima taj jedan čuveni rad koji sam ja stalno citirao. Stariji ljudi, gojazni, koji imaju visok holesterol, visoku fizičku aktivnost, imaju mnogo ređi infarkt nego mladi ljudi sa niskim holesterolom koji se ne kreću. Pri tome, suština priče jeste fizička aktivnost i kretanje. Jasno. Antibiotici, da ili ne? Pošto ima lekara koji daju maltene za sve, ja sam imala iskustvo, i najmanji simptomi nečega antibiotik, onda se uništi. A ima onih lekara koji su apsolutno protiv i trude se da antibiotik izbjegavaju. U koju vi grupu spadate? Pa u ovu drugu. Ja spadam u ovu drugu grupu. Sad ću ti reći zašto. Zato što antibiotici su neselektivni. Oni ubiju sve moguće bakterije koje mi imamo. Ti eventualno ako lečiš neko, prvo moraš da imaš dokaz da je to stvarno bakterijska infekcija, što uopšte se ne traži. A ne preventivno da se daje? Preventivno nema nikakvu svrhu, zato što prvo to da je moguće, to bi svi radili. Procuri ti nos, ti počne piješ antibiotike i ostaneš zdrav. Mislim, to ne funkcioniše, znamo da ne. A mi sad znamo, i to je sad čak i preterivanje, da je glavno naše odbrambeno sredstvo je naša trevna flora. Znači, ovo što imamo u trevima, te bakterije, kojih ima hiljade i hiljade vrsta raznoraznih, to je ono što nas štiti. Mi sad znamo, recimo, da karcinom debelog creva je zbog toga što smo promenili način ishrane. To imamo čak, ako hoćeš, i direktan dokaz. Japanci su pre Drugog svjetskog rata praktično nisu imali karcinom debelog creva. Zašto? Zato što su jeli puno ribe, ono, pirinča, tako, povrća. Kad su počeli da jedu američku hranu, oni sad imaju potpuno istu učestalost kao i Amerikanci. A Japanci koji su se, recimo, celili u Južnu Afriku, pa imaju neku mešovitu, da kažem, ishranu, znači nije baš ni japanska, ni američka, oni imaju na pola. I to nam tačno dokazuje da u stvari je to suština priče. Kad ti uzmeš antibiotike, ti vrlo neselektivno pobiješ bakterije, ali uglavnom one dobre. Evo, u toku korone su ljudi kombinovali taj ciprocinal, recimo, masovno sa hemomicinom, što ne sme. Znači, piše u knjigama da se ne kombinuje. Ja sam dobila placid. Pa to isto. Znači, jednostavno nekako shvata se da je to je linija najmanjeg otpora. Znaš, mislim, ono što mi treba da radimo jeste da stimulišemo organizam da se izbori sa infekcijom. I mi sad sve znamo o tome. Mislim, ja sam na samom početku pričao o tom cinku. Sad sve znamo o tome da treba dati cink, jel tako, u ranim fazama i da treba dati nešto od tih lekova koji ubacuju cink u ćelije. To je bio onaj hidroksihlorokin na početku, pa je bio ivermektin, onda se pokazalo da kvercetin, što je najbolja varijanta verovatno, jer je prirodni. Kvercetin je prirodni sastojak crnog luka, ima ga dosta u koščicama grožđa, recimo, na primjer. Ima ga svuda, ali ovdje ima najviše. To znači opet ishrana bogata povrćem. Da kad uzimaš dosta cinka i kvercetina, praktično, mislim, je preventivno za nastanak svih virusnih infekcija, i korone i bilo čega drugoga, i za nastanak raka. Jasno. I postoje ti protokoli sad, recimo, za lečenje karcinoma, gde se to daje i daju se i probiotici i tako dalje. Tako da, znaš, to je linija najmanjeg otpora, razbolim se, dosta je straha, doduše moram priznam, znaš. Dosta je straha, ljudi kad uzmu antibiotika, sad sam zaštićen. Obrnuto. Baš obrnuto. Recimo, za grip znamo da oni koji piju rano antibiotike, jedan dan duže, najmanje su bolesni, imaju više komplikacije. Zato što u stvari poremetimo imunitet. Jasno. Šta mislite o veganizmu kao načinu ishrane i uticaju na razvoj bolesti? Pa kako beše, kako je rekao Hipokrat, ono si što jedeš, znaš. I to je jedan deo koji je meni prilično interesantan. Mi na fakultetu skoro ništa medicinskom ne učimo o ishrani. Znači, to se uči u okviru predmeta higijene i uči se više u smislu šta je štetno nego šta je korisno. Je li tako? A kad pogledaš, mislim, suštinski, tu ima toliko stvari koje su neverovatne. Evo, sad sam pomenuo taj kvercetin. Recimo, 1980. godine, to je po meni revolucionarna stvar, niko ne priča mnogo o tome. Jedan engleski profesor, neki Potter, nije Harry, je li tako, on je pronašao nešto što je po meni revolucionarno. On je pronašao da maligne ćelije
imaju taj jedan enzim, taj jedan citokrom, što mi kažemo, neki B1B, koji nemaju naše zdrave ćelije. I to su iskoristila farmaceutska industrija da napravi jednu celu seriju lekova, ne znam, taj inhibitori tirozin kinaze, koji se koriste u lečenju raka ovoga onoga, ali ono što su svi zaboravili jeste da postoji preko 40 prirodnih supstanci koje sve to isto rade. Recimo taj kvercetin i tako dalje. Zašto brokoli, recimo? Zašto je brokoli najzdravije povrće na svetu? Zato što sve što stvara sumpor, u stvari, je zdravo. Znači, sve namirnice koje stvaraju sumpor su zdrave. To je taj sulforafan se zove iz brokolija, koji je antioksidans, vrlo jak antioksidans, antitumorski, anti-ovo, anti-ono. Znači, izuzetno korisna stvar. I mi znamo da to funkcioniše, znaš, ali zapadni mentalitet je brza hrana, je li tako? Viš kako mi svi živimo, mislim, znaš, ono, stano si u opticaju negde, gde ćeš ti sada spremaš povrće, mislim, je li tako? Pa brže se spremi nego meso. Pa, slažem se, znaš, a brže se spremi, ali ljudi nekako, znaš, ono, ti sad ideš kroz grad, e, sad ću tražim povrće, razumeš, nego uzmeš ono kao u pekari nešto, mislim, neku picu pojedeš i tako dalje, to te zasiti i to je to. A u suštini, povrće je najvažnije. Voće je okej, ali voće ne bi smjelo previše se uzima. Vidiš, sad znamo od prošle godine, bila je velika, velika dilema to kao puno voća i tako dalje. Sad znamo da ta fruktoza koja se, voćin šećer, oni takozvani, kako se to nekad zvalo, da se u crevima pretvara u glukozu, u šećer. Tako da ako recimo pojedeš 3 kile banana, to je kao da si popio šećer čist. Prema tome, ima logike, vidiš kako su te stare poslovice jedna jabuka na dan. Koliko je to u stvari? Jedna jabuka na dan, to je dnevna doza vitamina C. Jedna rakija na dan. Jedna rakija na dan, jedna čaša vina na dan, jedna, sve jednom na dan. Je li tako? Ove, sem neke druge stvari koje su bolje više puta dnevno. Tako da je u stvari to što mi zovemo zdrav život, zdrava ishrana, to u stvari normalna ishrana. Znaš, zato što ja sam dosadno više s tom pričom. Moja baba je došla iz Like. Bila je jako siromašna. Šta je ona mogla da jede u ishrani? A meso najmanje. Mislim, zato što, odakle ti meso? Mislim, šta treba, zakolješ kravu koja daje mleko, je li tako? Mislim, da bi dobio meso i nema frižidera, posle 3 dana to meso se utrvlja. Svinja se klala jednom godišnje, je li tako? Svinja oko. Eventualno neka kokoška, mislim, može da padne ako dođe neki gost i tako dalje, ali ne više od toga. A onda smo mi napravili te ogromne farme gde se pravi to meso, industrijsko meso, koje je puno, Bog te pita čega. I sad ti, kad gledaš, kaže, uzimanje mesa crvenoga izaziva rak debelog creva. Ali Mongoli ima najveću korišćenje mesa, jer oni imaju puno ribivola koji pasu i uopšte nemaju karcinom debelog creva. Znači, nije meso u pitanju kao meso, nego ono što je u mesu. Jer tu se svašta dodaju hormoni, ti ubrzovači sazrevanja i tako dalje, antibiotici masovno se dodaju u meso. Recimo, ljudi slabo znaju da u mesu ili u mleku, recimo, na primjer, ovi krava koje su gajene na farmama, se nalazi u preko 20% slučajeva jedan virus, zove se bovina leukemija virus. A on kod žena može da se zove rak dojke, mislim, karcinom dojke. Tako da, treba se truditi da osnova hrane bude povrće. To je moje mišljenje. Meso može da se jede, zašto da neko voli meso. Mislim, ja ponekad jedem meso jednom nedeljno, mislim, dva put nedeljno pojedem meso. Puno integralne testenine. Puno integralnih žitarica. Zašto puno integralnih žitarica? Sad je ova bolest kao insulinska rezistencija. To je, onako, mislim, izraz, malo čudan izraz, zato što ne radi se ni o kakvoj rezistenciji, nego visokom insulinu. Mislim, nije rezistencija ćelije insulin, nego je problem je u stvari u tome što kod ovog načina ishrane, ishrana je puna pesticida, otrova, teških metala, oštete se mitohondrije. Mitohondrije su organeli ćelije koje stvaraju energiju. I onda se ne stvara dovoljno energije, mozak stalno ima impuls da je gladan, da nema dovoljno šećera. I onda on tera pankreas da luči insulin da bi podigao nivo šećera. Što ne može zato što opet nema dovoljno energije. I onda se pokazalo da postoje neki faktori, taj neki, sada ne smaram, neki FGF21 i resin i tako dalje, koji u stvari kad uzimaš integralne žitarice, normalizuje insulin. Jer ti možeš da budeš jako mršav, a da imaš visok insulin. Mislim, to ljudi misle da samo debeli imaju visok insulin. Ne. Možeš da budeš izuzetno mršava osoba, da imaš visok insulin i tu ti ništa ne pomaže, ni gladovanje, ni bilo šta drugo. Nego mora malo integralni žitarica. Tako da je ishrana koja bi trebala bude u stvari mediteranska ishrana. Mislim, mediteranska ishrana, što više maslinovog ulja, što više povrća, ako može ikako da bude
to ne može baš zimi, ali leti da bude sirovo povrće, znači da se ne kuva mnogo jer se ubije kuvanjem sve u njemu što postoji. Riba bi trebalo bude obavezna, bar jednom nedeljno, zbog joda, jer od svih tih minerala kojima se ljudi truju ovde kod nas, mislim, vidim sad, to je, ti suplementi su ludilo potpuno, nama fali jod. Zato što mi nemamo u namirnicama joda praktično uopšte. Jod se nalazi u ribi i... Jer ima se so jodira, ili tako? Pa sad vidim da se i so slabo jodira. A onda što je najgore, znaš, ovi kardiolozi preporučuju da se ne uzima so, mislim, kao zbog hipertenzije. Samo kao kalijumovo eventualno, to vidim da preporučuju. Pa da, znaš, tako da bi trebalo uzimati jod. Mislim, jod je neophodan za život, mislim, to je praktično izuzetno esencijalan mineral, znaš, ovoga. A onda moraš da uzmeš selen uz njega. Mislim, kad uzimaš jod, to ljudi zaborave, onda selen to može brazilski orah, ako nećeš da piješ suplemente. Znači, tri brazilska, ona oraha nedeljno, to je nedeljna doza sa ovaj selen. Poslednje pitanje od mene, da li vam smetaju komentari? Ima i onih koji kažu, eto, vi ste, što je fakat veliki stručnjak, pomolog, doktor medicine, a bavite se teorijama zavere. I pitaju se zašto vam to treba. Šta je razlika između, to je rekao ovaj Zelenko, ovaj što je napravio ovaj protokol za lečenje COVID-a. Mislim, on je stvarno interesantan lik, mislim, vrlo neobičan, ali tako ortodoksni Jevrejin koji je protiv ovih, da kažem, Jevreja koji vladaju svetom, koji stvarno nisu Jevreji, mislim, odmah se razumemo, ali on je rekao, kaže, ovaj ga je pitao, kaže, i vi se bavite, isto pitanje je bilo, kaže, zašto se vi kao vrlo, on je bio lekar Trumpov, je li tako, lični Trumpov lekar, kaže, zašto se vi kao, kaže, vrlo ozbiljno lekar, kandidat za Nobelovu nagradu bio, bavite teorijama zavere, on je rekao, znate kakva je razlika među teorije zavere i realnosti, rekao, 8 mjeseci. Znači, šta sam rekao na početku, virus je veštački, sad već, to, pazi, Facebook je pre 6 mjeseci cenzuri su one koji kažu da nije veštački. Ali naravno nisu tvrdili da su Kinezi ga napravili, jer to je sad političko prebacivanje, ali tako dalje. Tako da, ovo što se posle događalo, ovo je prevazišlo svaku teoriju zavere po meni. Da, ali mislim, ne misle samo na konkretno COVID, već i na vaše razmatranje i priče o vanzemaljcima, o zemlji kao ravnoj ploči, o mesecu. Vidi, o vanzemaljcima je prošle godine glavni naučnik Pentagona rekao da imaju dokaze da ono što se pojavljuje, kaže, oko naše aviona nije zemaljskog porekla. To je bila vest u novinama, mislim. Znači, ako je Pentagon slagao, prošle godine šef izraelske obaveštene službe rekao da je vreme da se obelodani postojanje vanzemaljaca. Znači, to može da se proveri veoma lako, možda, znaš. Ali ne znam šta je to toliko čudno, mislim. A što mi mislimo da smo toliko jedinstveni da nema nikog drugog? Mislim, ne razumijem to uopšte tu priču. Evo, zamisli, ovi kad su otkrili Ameriku, ne znam, došli tamo među Indijance, znaš, mislim, oni su za njih bili vanzemaljci, tako. Oni su znali da postoji neki svet van toga i, mislim, oni su njih tretirali kao vanzemaljce. Mi polazimo od toga, moja omiljena knjiga je ona autostoperski vodič kroz galaksiju. Pa ti kao, znaš, mi smo kao najinteligentnija, kada onaj kaže treća najinteligentnija vrsta, tako beše na zemaljskoj kugli, delfini su inteligentniji od nas. Znači, ne znam zašto je to toliko tabu tema, mislim, recimo, to mi se svidalo, mene su upoređivali s ovim Karim Allisom, što je dobio Nobelovu nagradu za otkriće PCR testa, on je čovjek tvrdio, na kraju Buzz Aldrin, ali tako, američki kosmonaut je rekao da je video na mjesecu vanzemaljci, da imao kontakte s njima. Mislim, čovjek sad piše knjige o tome, mislim, drži predavanje. Ne vidim šta je tu sporno, znaš, ali moja ideja je uvek bila da probamo da razbijemo mentalni šablon. Znaš, jer mi od početka, ja ne vjerujem da je zemlja ravna, mislim, ne znam da, mislim, ali kad čitam argumente jednih i drugih, nijedni ni drugi nisu ubedljivi. Ne znam da li me razumeš. Znači, apsolutno nijedna ni druga teorija nisu ubedljivi. Ja mislim, pretprošle godine organizmom bio jedan sastanak koji je vodio jedan meni jako, kako bih rekao, čovjek koji mene impresionira, to je neki Neil Tyson, on nije bokser, mislim, on je direktor Nacionalnog astronomskog instituta u Americi. Inače, pristalica okrugle zemlje, ili tako? I on je organizovan sastanak tih ravnozemljaša, fizičara i ovih okruglih i rezultat je na kraju bio, publika koja je slušala rekla, ne znam šta da kažem, mislim, zato što su argumenti jednih i drugi bili neubedljivi. A inače, sad posljednja teorija je da nije ni ravna ni okrugla, nego da je u stvari malo zaravnjena na jednoj ogromnoj lopti. To je sad posljednja teorija, znaš, koje su nalansirali skoro. Meni su te teorije zavere jako interesantne, zato što tu uvijek ima zrnce istine. Znaš, bila je teorija zavere da se prave virusi za određene populacije, pa
Makron je dao da mu uzmu bris nosa, ali tako? Kažu, uzet će mu DNK Rusi. Pa onda je Scholz, nemački kancelar, odbio da mu uzmu DNK. Pa su saopštili zvanično Amerikanci da je 10% uzoraka za koronu otišlo u genetske laboratorije za određivanje DNK. Znaš, nekako to ti stvara osjećaj, nešto tu nije u redu, mislim, zašto bi ti uzorci išli u DNK bazu. A u stvari, oko DNK se mnogo vodi velika priča. Ja sve pozivam ove koji misle to teorija zavere, neka odu i neka nađu, čovjek se zove Kurzweil, on je šef u Microsoftu koji se bavi deponovanjem informacija na DNK i modifikacijom DNK. Znači, to postoji kao zvaničan projekat bar 20 godina kod Microsofta i mogu da ga poslušaju, on je transhumanista, znači od onih koji tvrde da može da se poboljša DNK čoveka i da se napravi super, super čovek kroz neke modifikacije. Tako da, to nisu teorije zavere, mislim, to nego im... Pa i teorija zavere je bila da postoje laboratorije u Ukrajini, mislim, biološke, pa sad kad su ih otkrili, mislim sad više nije teorija zavere. Ali mislim da su teorije zavere dobre da ljudi preispitaju sebe, svoje znanje o tome, znaš. Mislim, ja uvek malo provociram, moram da priznam, povremeno provociram da bi vidio da li će ljudi da provere to što ja kažem. Ne znam, me razumeš? Jasno. Znači, kad si me rekao, ono, postoje te tačke X, mislim, gde postoje vremensko prostorne anomalije, oni su me napljuvali, jer to može da ukucaš i za dva minuta na sajtu Naset i izađe da to postoji, da se pojavljuje bebrojno puta, traje po sekund dva na zemaljskoj kugli, da su to vremensko-prostorni diskontinuumi zbog sunčevih oluja. To piše na sajtu NASA. E, ljudi su lenji da provere. Neki ne znaju jezik, neki ne znaju gde da traže, mislim i tako dalje. Ali generalno, znači, vrlo je prosto to sve proveriti. Znači, imaš gde sad Google, imaš, mislim. Ja ne koristim Google baš mnogo, zato što je Google sad postao restriktivan, on isto cenzurišu sve živo. Mislim, američki su, ali tako. Ali postoje alternativni pretraživači. Znači, mislim, evo, ako ste zainteresovani, GoGoDuck se zove. GoGoDuck je... Ja vas Google zabranio, ne možete pretražujete. Ne možeš u Google, ako pretražuješ, Kina, Rusija, Indija ispadaju. Mislim, nećeš ništa dobiti. Znači, oni prikazuju samo rezultate anglosaksonske, znači ova zapadna Evropa, i samo rezultate politički korektne. Znači, ako ukucaš bilo šta što je... Ja sam sad ukucavao biološke laboratorije u Ukrajini i izbacuje mi Budi Bog znam, mislim, nešto izbacuje, ali ništa konkretno, znači, ovoga. Tako da, Google je dobar ovo ako tražiš da kupiš kuće, recimo, na primjer, to je super, mislim, i za ove svakodnevne stvari, šta će kupiš za doručak, mislim, tu je super. Ja sam te forume sad otkrio, moram priznam, u poslednje vreme nisam baš nešto bio ljubitelj, ali lepo je, treba ići na te sajtove, znaš, zato što ljudi pišu svoje iskustvo, znaš. I onda stvarno možeš da stekneš utisak, mislim, naravno, kad tražiš ono što si ti, znaš, ja, ako ću ukucati neko mesto gde je klinac od 25 godina napisao da je super, to je verovatno ima puno kafića, glasne muzike, puno devojaka i tako dalje, to meni ne odgovara, tako. Meni treba mirno mesto, znači treba gledati one filtere u stvari, kao šta će ti on izbaciti, mislim, i to je super. Znaš, ja spadam u vreme kad smo mi do informacija dolazili neviđeno teško. Neviđeno teško. Znači, mi smo knjige kupovali tako što smo davali stjuardesama novac, pa onekad slete tamo kupeno, pa kupi, ne kupi, ili kupi pogrešno i tako dalje. Sad ove elektronske medije su učinili sve dostupnim u sekundu, ali je problem verodostojnosti informacija, znaš, odnosno filtracije informacija. Zato što kad imaš ogroman broj informacija, onda je veliko pitanje, u stvari, šta dodabereš, znaš. Hvala vam mnogo.